Tim 35 godina nije bilo urađeno. E sad onda mi bedno život svija. Niko nas ne pita šta imamo, šta nemamo. I plus opet platimo struju. A od nikoga ništa nemamo. To je sramota i krivota. Pa jeste, pa nije tako. Jeste, tako je. Pa jeste. Nema struje, nema... Ništa nemamo. Ništa nemamo. U baru. Ja se zahvaljujem narodu koji su pomogli. Jesu. I ja isto. I ja isto. Svi se zahvaljujemo od naših cigana, brate. Hvala vam veliko. Hvala Bogu. Pa njih glasam, 2 puta išla još bila modra, tu pala kuća na BD. Sad ćeš ti to... Hvala Tomislavu Nikoliću, Srpskoj radikalnoj stranki, to je, ne znam i da pričam. Hvala radikalnoj stranci. Ja To glasam su nas pomogli, 2 puta smo za glasanje. I ako treba iću cigani peške. Više ovoga, ja više volim ovoga. Jebeš ti sve, ovoga, Svi smo i glasali. više ovoga. Ja više ne volim. Sad od drugi krug, toliko sam bila ožalošćena, što nije pobedio, joj, što mi imamo probleme. Jeste, nemoj problema. A jeste.